Dobrodošli u Pirot. Nije po prvi put da izlažete u našem gradu i kada sam nešto iščitavao o vama, pročitao sam da je jedna od prvih izložbi bila baš u Pirotu, davne 94. godine. 94. da, hvala. Jeste, 94. godine je bila prva izložba, to su bilo u pitanju grafike manjih formata i crteži, otprilike je, da kažem, isti koncept kao i ova izložba ima i sličan koncept kao i tamo. Naravno, mnoge stvari su se promenile od same poetike i formata i načina gledanja stvari, pristupa medijima i tehnikama. Moram da izrazim svoje zadovoljstvo što sam ponovo u Pirotu. Naime, veoma cenim, imate izuzetnu galeriju koja vidim da je ove godine 40 godina od osnivanja obeležavala. Izuzetan prostor i kolektiv i kažem veliko mi je zadovoljstvo što mi je pružena prilika da ponovo izlažem u Pirotu. Eto, posle 30 godina opet u Pirotu, skoro 30 godina, da. Šta večeras i narednih dana mogu Pirotčanci da vide od vas i koje su tehnike u pitanju? Ovako, u pitanju je poetička celina koja se bavi kolibama, kišom i oblacima. U suštini, to je moje viđenje života kojeg svi mi živimo, kojeg ja živim. Koliba je metaforički prikazano mesto s kojim smo svi potekli i kojem bi trebalo da se povremeno vraćamo. Koliba je istovremeno mesto koje svima nama ponekad treba da se osamimo, da budemo sami, da se sklonimo malo od ovako dinamičnog, ponekad i agresivnog drugog života. Kiše su sa druge strane i oblaci su ono što nas prati svakodnevno. Ti oblaci znaju često biti da budu tmurni, nekad se razvedri, nekad iznenada padne kiša. Prosto na metaforički način prikazan život koji živi. Sve su to, da kažem, prirodne forme. Ja u ovom trenutku ne znam u kom pravcu će se stvar razvijati, ali je crtež taj koji je koncipirao ovu izložbu i sasvim sam siguran i buduće izložbe.